Ja, da muss ich nicht falsch gestern. Meni je drago da se priča i da se stalno priča povlači oko naše folklorne sekcije. Naime, folklorna sekcija formirana je pre godinu i po dana sa jasnom vizijom i sa jasnim ciljem, a to je očuvanje kulture i tradicije našeg naroda. Na početku skupili smo se kao entuzijasti, nas nekoliko, to je David, naš folklor, koji vodi dečko koji je u kulturi, skupio je svega 5 ili 6 mladih. Nakon prve probe već smo dostigli broj od 12 učesnika. Opet kažem, imali smo jasnu viziju, a to je da budemo, ako ne najbolji, ali barem u domenu najboljih. To pokazuju i neka priznanja kojim ste ovenčani, mnoga su bila i usvojena, a sve to zarad onog što ste dobijali pozive i išli pa čak i van granice naše zemlje. Tako je. Folklorna sekcija Društva Roma Zaječar od osnivanja nastupala je bukvalno na svim manifestacijama grada Zaječara. Nastupali smo na svim kulturnim dešavanjima na teritoriji Srbije. Jako lepih nagrada dobili smo u Srbobranu, dobili smo u Bosilegradu, gde je naš par igrača dobio nagradu za nadigravanjem, tačnije prvo mesto. U Srbobranu smo dobili 3 nagrade za najlepšu repoticu manifestacije, dobili smo za najlepšu nošnju i kao treći smo bili u nadigravanju. Opet kažem, kultura i tradicije našeg naroda upravo se zasniva na jednoj zajednici kroz igru, kulturu, ples i sve ono što je vezano za jedan romski narod. A šta je ono što je karakteristično i značajno za taj romski narod? Šta je ono što nikako David i vi niste propustili kroz vaše igre i pesme? Pa hoću da istaknem da pored očuvanja kulture i tradicije kroz igru, mislim da je bitno da napomenemo da smo mi kroz radeći u toku ove godine uspeli da napravimo i prvu romsku predstavu. Prva romska predstava koja se zove Đelen Đelem u režiji Žora Ivanova, reditelja iz Bugarske. Ono što je specifično u toj predstavi je da niko nije profesionalni glumac, već smo se skupili mi, članovi folklorne sekcije, članovi nevladine organizacije i krenuli da čitamo tekst. Moram reći da uopšte predstava nije naivna, uopšte nije laka, ima dosta teksta, radi se po tekstu, kao ono najbolje i ona nagrada je i premijera koja je bila i ispraćena je gromoglasnim aplauzima svih gledalaca. Naravno, sve to iziskuje ozbiljan rad i trud svih naših članova u folklornoj sekciji i organizaciji. A možda to se znači da već imate i neke nove planove?
Pa u planu je, to jest potpisan je memorandum o saradnji sa folklornom sekcijom Trnipe iz Pirota, gde planiramo da ili do kraja godine ili najverovatnije početkom naredne napravimo jednu specifičnu jedan romski splet sa kojim će te dve organizacije nastupati u Srbiji i širom Srbije. Kažite mi, koja je najpoznatija romska pesma koju neguju gotovo sva kulturno-umetnička društva? Pa ono što ne postoji sad nešto što je specifično. Pored Đelem Đelema naše himne, različitosti su u melodijama, u izvedbama, tako da ne mogu da se sad vežem, jer za jednu postoje više njih, mi igramo na različite pesme, na različite muzičke žanrove, mislim da smo i po tome specifični. Svi znaju, gledali su naš splet koji se zove Romska svadba i kultura i tradicija, gde smo mi kroz poločasovnu igru, splet, u vidu drame dočarali kako zapravo izgleda jedna romska svadba i jedna romska čarolija u svadbi. Kažite mi, je li se puno tih običaja od nekada svadbi danas zadržalo? Mladi dolaze, menja se svest kod mladih, menja se pristup prilikom obeležavanja nekih kulturnih manifestacija, prilikom veselja. Čini mi se da je dan danas jedino što je zadržano, to je ta neka tradicija prilikom organizovanja svih tih veselja, svadbi, proslava. Svi znamo, tu su ono što čini mi se obeležuje romsku zajednicu, ono što je nešto što je najbolje, a to je duh, veselje kod romskih naroda. Neko će reći, pa znate, vi samo igrate. Da, ja to ne bih tako rekao. Naš narod je veseo narod koji se smeje i kad plače. To smo mogli da primetimo pogotovo kod vaših članova i članica, ja bih da naglasim. I samo mi još recite, kako je utiske nositi iz Hrvatske? E, da, lepo ste se sjetili nastupa u Hrvatskoj. Stvarno bili smo pozvani na gostovanju na njihovom 17. koncertu, godišnjem koncertu u Dardi, gde smo stvarno dočekani na najvišem mogućem nivou. Stvarno nosimo prelepe utiske. Uspeli smo da, to jest uspeli su naši umetnici, naši igrači i igračice da zasene hrvatsku publiku i stvarno nosimo prelepe utiske i naravno pozivamo ih naredne godine na našem tradicionalnom, sada tradicionalnom manifestaciji koja će biti ili u maju ili već o tome ćemo dogovarati blagovremeno naredne godine.